Česma? Lučko! Lučko! Dobar uvod. Direktno iz Odra. Tako je. Kako je bilo? Mada sam se presvukao. Da me bio znojio. Da, casting couch. Da. Casting Šta ćemo da radimo kasnije? Kak je bio občutek na Odru Ritma mladosti? Dobro, super je da smo imali priliku da sviramo u Stožicama. Je slovenska publika drugačna od ostalih publik po svetu? Da, u Sloveniji obično uglavnom je u publici studenti koji onako prilično piju. Prilično. Tako da se to odrazi na energiju i na ceo koncert. Opa! Kaj je najboljša in najslabša stvar u Sloveniji? Ajde krenemo od slabije. Roštilj. O da! Svako ko kaže ne, da dođe kod nas pa da objasnimo neke stvari i onda da se uvere ljudi zašto tako tvrdimo. Dobra stvar, broj jedan mi je priroda. Lepa priroda, ima svega i svačega, ima planina, ima reka, čak imate i more. Malo, ali imate i more, da. Dobili ste nas u košarci, tako da, ajde. Čestitam, ali ne zaboravljamo. Antenin Casting Couch. Lajkaj, deli i naznači frende.